trenutno nema glavne u hodnicima, ali evo nas u prelepom ambijentu, vrtića Lane, direktorka Milka Colić sa nama, o nekoliko tema ćemo. Direktorka, dobro jutro i hvala što govorite za naš program. Dobro jutro. Ipak da krenemo od onog što je aktuelno, zimski školski raspust, znamo kakva je situacija oko gripa, kako stoje stvari kod vas, koliko je dece na nastavi, ako se tako kaže? Trenutno sada imamo malo veći broj nego januara meseca, već nam se polako deca vraćaju u vrtić, iako i dalje traje epidemija. Ovde u vrtiću Lane trenutno možda imamo 67 deteta ili 70 već, polako nam pristižu još, iako je pola devet. Doručak je trenutno za decu, zato je ova tišina. Vaspitači se i rade, mi nismo na raspustu, svi su na svojim radnim mestima, u vrtićima, a trenutno dežuraju vrtići Lane, Crvenkapa i Neven do 18. februara. I sami ste rekli, ovde neki kreću da rade još od 6, preduzeli ste sve mere, radi se i ona trijaža, medicinska sestra pregledala decu, koliko ja znam kako ide. Jeste, imamo ujutru trijažu u svakom vrtiću, naravno, tu rade medicinske sestre, inače vrtići rade od 6 sati ujutru do 5 popodne, to je celodnevni boravak i prva smena, a imamo i popodnevnu smenu skraćenog boravka od 15 do 18 časova. Na sve ste mislili, rekla je Ana u onoj najavi, kada smo se videli ovde pre 20-ak dana, pričali smo o tome, jedna lepa godina za vas, godina velikog jubileja. Kako idu pripreme? Pa jeste, slavimo 100 godina postojanja predškolske ustanove, ponosni smo naravno na te godine, pripremamo se, počele su pripreme još od decembra meseca, prošle godine, da tako kažem, pripremamo monografiju, jedan period rada od 2010. do 2019. godine, bit će tu sve naše aktivnosti i rezultati našeg rada. Pripremamo jednu veliku manifestaciju koja će da se održi marta, jer marta i slavimo 100 godina, učestvovaće po prvi put i najmlađi na toj manifestaciji, mislim za jaslice, bit će i najmlađi i najstariji. Jednostavno to odrastanje i kako smo mi rasli i stigli do 100 godina, hteli smo da stavimo i na scenu, tako da jaslice iz svih vrtića izaći će pred svojim roditeljima i našim dragim gostima i to će da bude nešto fantastično. Pretpostavljam, gde će biti ta završna priredba, gde ste rekli? U Domu vojske, jer moram da kažem, mi imamo veliki broj roditelja i radnika i saradnika iz drugih predškolskih ustanova. Ove godine doći će nam 25 predškolskih ustanova sa svojim direktorima i saradnicima, eto taj dan da zajedno obeležimo i da nam ulepšaju. Tako da je Dom vojske malo veći što se tiče broja ljudi koji može da primi. Koji datum da upamtimo? 27. mart. I lep datum. Nisu to jedine aktivnosti, ali prvo da pitam, ko radi na monografiji? Na monografiji imamo urednika i jedna cela ekipa, to su rukovodioci vrtića, koji su jedan tim koji pomaže uredniku, međutim sve informacije potiču od vaspitača, od svih radnika, apsolutno i od celog kolektiva. Svi prikupljamo podatke, smo svi učestvovali u radu ustanove. To se zove timski rad, drago mi je što je tako. Evo sad da pitam šta dalje, bit će tu još interesantnih priredbi, koliko sam razumeo. One su praktično stalne, ali i od onih većih. One jesu stalne, ja mogu da kažem samo prošle godine mi smo imali 57 javnih manifestacija u našem gradu. Posle ove naše stogodišnjice koje nam predstoji, bit će tu i u periodu juna meseca kada je kraj raspusta, za naše preškolci imamo jednu veliku istu priredbu u centralnom delu našeg grada, kao i prošle godine imali smo po prvi put, međutim to postaje tradicija naša, već po drugi put izlaze svi naši preškolci, imamo ih 437, učestvovaće na Crvenom trgu.
Ovog jutra neću o investicijama, ali gledam prelepa nova didaktička sredstva, ovo izgleda lepo, praktično iz dana u dan napredujete, kako se to kaže. Pa jeste. Jeste, mogu da kažem prvo imamo sredstva, što je najvažnije, i podršku naše lokalne samouprave, jer bez toga ne bi bilo ni ovoga. Iskreno, svake godine sve više se nabavljaju didaktička sredstva, jer mi rastemo, kažem, imamo preko 1400 deteta, gledamo da opremimo sve vrtiće, jer svi vrtići su nam značajni, ne samo ovde centralni vrtić, i svaki vrtić ima svoju priču i neku svoju temu. Neki vrtić smo u vidu ekologije opremili, ovde već uvodimo nov program, nove osnove programa, godine uzleta, kako ih zovemo, ovde će da bude neka druga situacija što se tiče tog prostora, oplemenjivanja, tako da svake godine sve više se i kupuje i imamo i potrebe, naravno, jer imamo i sve veći broj dece, a vrtići su nam divni, opremljeni i sa drugim stvarima, proširujemo, dograđujemo, osvežavamo i tako dalje, i sami vaspitači farbamo i sami mi smo kreativni i aktivni tokom cele godine. I za kraj ovog razgovora, kada smo prošli put bili, žurili ste, pominjete Eko vrtić, sledeći put ćemo biti u Bambiju, sad smo ovde, kao primer dobre prakse, pozivaju vas da prenosite svoje iskustva, pa ne znam gde ste tada bili, u kom vrtiću u Srbiji, da ljudima pričate o tom segmentu Eko vrtić. Pa jeste, mi smo među prvima ne samo Eko vrtići, nego postajemo Eko ustanova. I opet kažem, to su rezultati naše dece i vaspitača. Već moram da kažem da najavim naredne nedelje 11. imamo posetu direktora iz Svrljiga sa svojim kolektivom, dolazi da usmerimo neke prve korake, da im pokažemo kako smo mi to pokrenuli, sam naš početak, i oni će da obiđu vrtić Bambi, i zbog novih godina uzleta obići će ovde i vrtić Lane, jer smo i ovde počeli da opremamo prostorije baš po standardima koji zahtevaju, ovaj nov program zahteva, a njih to čeka 2022. ja mislim, direktora u Svrljigu, tako da ćemo sve da uklopimo u jednu celinu i jedan dobar radni sastanak da održimo već 11. Polako nam dolaze i druge ustanove i mi smo ponosni i mi idemo kod njih, imamo šta mi od njih, naravno, da naučimo.